A još jedan od problema sa kojim se susreću i Novosađani jeste problem napuštenih životinja na ulicama Novog Sada. Javno-komunalno preduzeće za higijenu i veterinu nastavlja akciju udomljavanja u prihvatilištu u Šangaju. Prošlog meseca novi dom pronašao je 21 kućni ljubimac. Dobra vest je da udomljene životinje od početka godine premašuju broj iz 2022. što pokazuje da su i ljudi odgovorni. A zašto je udomljavanje ljubimaca bolja opcija od kupovine? To će nam reći naša Katarina Mišić, koja se trenutno nalazi u prihvatilištu sa jednim divnim... Ili što bi rekla Ana. Jao! Eto, tako je reakcija Kaća bila kad te videla. Tako da, eto, prestopka je. Pa ovde u prihvatilištu se nalazi oko 260 pasa. Jedan od njih jeste i moj prijatelj. A na koji način vi možete postati vlasnik evo upravo ovih malih šapica? To će nam otkriti Milan Krgić, šef prihvatilišta. Milane, evo ja ću ti predati ovog našeg prijatelja, budući da je on zvezda našeg uključenja. Trebalo bi da se vidi. Pa evo, kaže nam za početak odmah kakva je procedura udomljavanja ovde. Dobro jutro vama i svim vašim gledalicama. Uvijek mi je čast i zadovoljstvo kada dođete u naše prihvatilište. I kao što vidite, ako je juče bilo kiša, danas je jedan prelepi dan, sinuo svima nama. I evo, pozdravljamo vas ja i Mili i želimo da vas pozovemo da dođete u naše prihvatilište koje se nalazi u blizini naseljenog mesta Šangaj i da udomite nekog od naših lepih pasa. Zaista, procedura udomljavanja je laka, potrebna je samo dobra volja i ljubav koju ćete pružiti to budućem vašem ljubimcu. Potrebna je samo važeća lična karta da dođete ovde kod nas. Doktor veterinarske medicine će vas saslušati, vidjet će vaše afinitete, znači da li želite možda psa čuvara ili psa ljubimca, da li želite psa za stan ili za kuću, da li već imate druge životinjice na vašem gazdinstvu, tako da zaista ćete otići presrećni, jer niste svjesni koliko će vam ljubav uzvratiti. Apsolutno. Sada me zanima kako to izgleda kada građani dođu ovde sa željom da udome psa, da li neko zaista uspe da odoli ovom šarmu? Pa za sada su sve zaista pozitivne iskustva, dešavalo se mnogo anegdote, bilo ovde vezano, dešavalo se dođu cijelo pa na kraju ne mogu da se dogovore koju kuću da uzmem podu sa čak 4 kuće kući. Znači, zaista imam zaista pozitivne iskustva i evo, samo pravići neku komparaciju, odnosno ovu na odnosno prošlu godinu, imamo značajan skok u broju udomljavanja. U prvih 7 meseci ove godine udomili smo 144 kuće, a protekli period je bilo 118. Tako da jedan lep i velik skok što nam daje vetar u leđa da ljudi zaista prepoznaju sam značaj udomljavanja i zaista i kad nam šalju slike i fotografije za sve te neke akcije koje mi imamo, oseti se ta ljubav koju imaju. To sam upravo htjela i pitam, da li imate možda neke informacije od ljudi koji su usvojili psa, kako su se uklopili u dom? Jeste, mi zaista, evo, naš Mili je jako, nešto mi šapuće Mili. Mili kaže, ko dođe danas da me udomi, bit ću mu najveći prijatelj ceo život. Kako se zove, da, imamo zaista jako lepe informacije o ljudi koji dolaze, imamo zaista mnogo akcija, prisutni smo na društvenim mrežama, Facebooku, Instagramu, jedna od akcija koja je zaista dala mnogo značaja, moj favorit dan, da mi svaki dan na neki simpatičan način prikazujemo CV svaku kuću koju boravi kod nas, pa onda naši stari ljubimci, da ljudi šalju slike ljubimaca koje su udomili, slatkoće za higijene, da mi prikazujemo štence koji su ovde kod nas. Tako da zaista mnogo lepih akcija imamo i tek ih očekujemo u narednom periodu. U septembru ćemo biti prisutni na nekim manifestacijama, u oktobru očekuje velika izložba pasa iz prihvatilišta. Naravno, tu smo na YouTube kanalu, Instagram, Facebooku, zapratite nas i sigurno ukoliko se imalo razmišljate, udomite kuću, dođite slobodno kod nas, provedite jedan dan ovde i vidjet ćete, sigurno ćete naći svog budućeg ljubimca. Evo i da se podsjetimo, zašto udomiti, a ne kupovati? Što se tiče toga, to bi mogli pričati ceo dan, ali evo da kažem da neki suština neka jeste zaista da je vi na taj način spašavate jedan život i da svi koji su udomljeni će vam neizmjerno biti zahvalni na tom, jer su oni nažalost ceo život bili napušteni i ti psi će vam, neće vam dvostruko, nego će vam trostruko više ljubavi vratiti i također ti psi su već naučeni na povodac, imaju određene higijenske navike i na neki način oni jesu, velika većina napuštenih pasa jesu mešanci, a nigde ne postoji na svetu dva jednaka mešanca, znači on će biti zaista unikatan za vas. I ono što ja ipak volim na kraju da kažem svakom ko dođe, prijatelji se ne kupuju, tako da prijatelji se stiču za života.
Odlična poruka. Još me zanima, evo, da li su i vlasnici na neki način postali odgovorniji kada je u pitanju udomljavanje? Pa jeste, sami, što kaže, same brojke i govore o tome u prilog. Zaista smo sresni polako, koliko ja već ovde postoji zoohigijena za 9 godina, značajno se vidi taj iskorak što se tiče i menjanju polako svesti građana i svega. Ja bih volio da se eto možda i na neki način i prigradska naselja polako uključe i da shvate značaj kastre sterilizacije, mikročipovanja pasa i brinjenja o psima. Tako da polako, sigurno samo pozitivnim razmišljanjem, ja mislim da uskoro mnogo ljudi će više shvatiti sam značaj udomljavanja pasa. Nadamo se da će tako i biti. Hvala vam puno. Ćao, pozdravljam vas ja i Medeni. Eto, poštovani gledalci, dakle, čuli ste, 260 šapica čeka svoje nove vlasnike, a ja moram da priznam da ću poprilično se razmišljam da li možda da postanem vlasnica ovih malih šapica ovde. Divno, divno, Katarina, i evo, mislim da smo mi pronašli nekog ko bi voleo da... Katarina. Ima Milija kod sebe. Katarina.